Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Danas ćemo se prisjetiti najboljih detalja koji smo snimili za vas na našim beogradskim pijacama tokom ove nedelje. Sorte koje drugi ljudi nemaju na pijaci, koje ja nisam videla, to je cerovača i kako se zove? Kantalup. To je čemu se razlikuje? To starinsko. Jer čuvate seme ili? Da. Čuvate seme. Od ovine ove kupujem. To kupujete seme, to je konvencionalna proizvodnja, da. Ovo je ipak nešto što je... Svakodnevno. Tradicija. Svake godine. Evo, moramo da pokažemo ovu Kantalup. Divnu. Kakvog je ukusa ona? Ne, slatka, sočna, lepša od one, a nije lepša od ove, kako ko voli. Aha, koja se najviše kupuje? Pa ove. Znaju mladi, ali mada i te stari ljudi, sve te. Starije ljudi samo ove. S Novog Beograda dolaze, sa Voždovca, od svakog. Iz svih delova grada ovde kod vas. Kaže, jedino kod nas dođu. Kako da prepoznamo dobru i kvalitetnu lubenicu? To moj sin bere i sor. Talisman se zove i to je najslađe. A kako mi da izaberemo kada dođemo na pijacu? Pa to kaže muška, ženska, to... Nema to razlike. Ne pali. Možemo da pređemo tamo na tu tezu da vidimo lubenicu. Može svaka, koju biste nam vi izabrali? Pa nema veze. A imamo i ovako po pola? Da. I sečete to? Pola, četvrtina, kako god nam treba. Koliko ste godina ovde na pijaci? Mnogo, 48. Svaka vama čast, pa još malo ćemo da slavimo ovde vašu penziju, 50 godina. Imate i paradajz, ovaj neki drugi. Da, to je isti taj, isto s njive, samo domaći. Nije ovaj, ovo je kupovno seme, maraton. Aha, to je kupovno seme. Ali isto ukusan, isti. I koliko je sada paradajz na pijaci? Pa taj dajem po 100, ona je 150. Dobro, jeftin je paradajz. Da li vi preporučujete da ga sada stavimo u flaše, da ga sada pasiramo? Ako ili... može, ko ima smeštaj, da. Može da pali sunce od jedan kupa, da bi posle bude skuplji. Aha. Ima i toga, da. Znači da iskoristimo ja već koristim, sada. Da, ja već koristim, pomalo kuvam, pošto puno kuvam kući. Malo po malo, vi skuvate, kako kuvate paradajz? Hoćete da mi kažete taj recept? Pa kako, ili poterem i sečem i ja u veliku onaj kotao i onda ga propasiram, ocedim, kuvam. Mada onaj ne treba pola sata. Znači onaj je bolji, skuplji. Da li vam se to više isplati da... U suštini, meni kupimo skuplju, vama meni isto, vi imate, pa imate. Ali ja se pogodim, jedan 100 dinara ko dođe 20 kilo, 30 kilo, taj postoji, isplatim se. Da li vole te akcije? Kako ne vole? Vi ste ovde 48 godina na pijaci, rekli ste, vaš sin to izabere, ko vam sve pomaže u proizvodnji? Pa nas dvoje, uglavnom imali smo malo mobe iz Obrenovca, drugari i ovo i sve. Sad i stari sin uz odmor godišnji, onda oni beru i tako. Dobro, smo. Imate radnu snagu, nema problema? Nemo, samo nas dvoje, ali radimo, baš. Radim. Ovaj stari sin sad počinje od ponedeljka da radi, on pomaže da bere i da prodajemo, ali teško je do toga doći. To je paprika od koje se pravi ajvar. Znači ona je zelena, to je zelena, pa posle prelazi u crvenu i dobijemo specijalitet, zaštićeni brend Leskovca, ajvar. Da, da, to je. To je ta, ajvarka. To je to, da. To je kurtovska kapija ili kako je zovu? To je kurtovka, tako je zovu kod nas u Leskovcu, da. Znači to je zaštićen brend i od ovog se pravi najbolji srpski ajvar. Leskovački, da. Od prošle godine je Leskovac i zaštitio proizvodnju ajvara i to je sad brend Leskovca. Da li ste ponosni, iskreno? I koliko to znači? Da, pa to puno znači. Puno znači da se čuje i svuda u svetu. Da odu te teglice i van granice naše zemlje, vidimo paprika je vrhunskog kvaliteta. I jedna čak mi je žena rekla, ona je uzela seme, ona živi u Vojvodini, uzela je seme od vas i nije mogla da joj rodi kao vama, dole u Leskovcu. U čemu je tajna? Pa sve je to sad individualno. I mi sadimo od tog semena, to je ona prava domaća
paprika za ajvar ili kurtovka, kako je zovu. Znači čuvate seme, što je jako teže nego da, kupujete hibride. Pa ima tu mnogo nešto što treba uraditi, treba odvojiti semenke koje nisu, to su u specijalnom rastvoru, potapaju i onda sve koje nisu dobre, koje neće dati semena, izađu na površini, to se skloni, 2-3 puta se ispere i dobije se kvalitetno seme. Znači, šta nam je sve potrebno da bismo napravili kvalitetan ajvar? Pre svega, kvalitetna sirovina, to je paprika. Najbitnije je da bude kvalitetna paprika, a poznaćemo je po tome što ima tanke zidove. Ta paprika ima, ima najviše suvih materija, znači nema puno vode, a ako kupe onu debelo zidnu, što svako izabere tako krupniju, papriku deblju, u njoj ima mnogo više vode i dobit će manje ajvara. Znači da nas izgled ne vara, nego da tražimo upravo ovakve paprike. Da. To je otprilike kao moja šaka. Ajde tako da kažem. Da, zidovi tanki da budu, da nisu mnogo ovako. Znači do 2 cm da je širina. Otprilike tako, da, da. Oseti se to. Kada pričamo o proizvodnji, a znamo da ste proizvođač, evo ovde ste i okačili divne slike i ko vam sve pomaže u proizvodnji, da li je teška proizvodnja paprike? Pa, zahtevna je, ali hvala Bogu da su od prošle godine uvedeni predatori takozvani, to su prirodni neprijatelji štetočinama u paprici. I oni se hrane, znači, grinjama, tripsom, vašima, crvenim paukom, znači to je to su najveći neprijatelji paprici. Tu nema plamenjače, nema nečeg drugog, tako da čak mi izbegnemo i prskanje, što je vrlo bitno. I eto, ja sam tu i napisala da je paprika neprskana, to može da se proveri analizom. Prskamo samo prehranom, aminokiselinama, samo se daje voda, vodotopiva, đubriva i tako. Da li možemo reći da je to kultura koja najviše traži vode? Pa traži, da, da, jeste. Jeste. Krastavac i paprika su jedne od kultura koje baš zahtevaju puno vode, a hvala Bogu mi imamo još vode, dovoljno, na nekih 9 metara, što je vrlo bitno. Dobro, da, takođe, to vam olakšava u proizvodnji. Sada paprika, da li ste zadovoljni sa cenom nje? Pa, nije to realna cena, s obzirom da su nam repromaterijal, radna snaga i sve poskupeli. A cene na pijaci su ostale iste? A cene na pijaci su cene od prošle godine. Da li možemo reći koliko košta paprika? Pa eto, crvena ova košta 200 dinara, na više će biti 180, a sve ostale su 150 dinara. Možemo da probamo ovde direktno? Može, naravno. Može, naravno. 150 mila. Može, uvek može u svakom trenutku. Znači, da li ako je to breskva da se iseče, znači grožđe. Grožđe je pre branja, prskano, tretirano sodom bikarbonom. Tako da možete, znači za ono što izađe kod nas na tezgi, sve mu da garantujemo. Znači, nije prskano ili ono što se prska... Prskano je, ali mora da prođu karence. To što pričamo da nije prskano ili ko već priča, znači to definitivno nije tačno. Mora da se tretira da bi bio to taj kvalitet, ali je bitno da se vode računa o karencama, znači da sve to prođe, a kažem vam za grožđe, da bi neutralisali sve to i da bi se sredina, kiselo sredine regulisala, prska se sodom i karbonom pre branja i samim tim to je onda to. Evo imamo ovde da izmerimo da devojčica ne čeka, to su šljive, takođe imate i šljive. Da, da. Čekaju oni, to su salne mušterije i
vole da sačekaju da bi kupili kvalitetno voće. Šljive takođe imate, koja je to sorta šljiva? Ovo je Sterlej, ima čačanka rodna i šljive imamo najmanje. Znači, najviše smo fokusirani na breskvu, nektarinu i po tome sam i poznata ovde. Dobro, kada kažemo breskva i nektarina, da li možemo da razlikujemo breskve i nektarine po klasama, tačnije po ceni? Tako ćemo i prepoznati da ste vi pravi poljoprivredni proizvođač. Pa pazi, nema razlike u ukusu, znači da li je ta od 200 ili ovo od 150, 120, ukus je tu. Znači, razlika je samo u tome, ali prosto neki ljudi u veličini, neki ljudi vole da to bude što krupnije, što ova, ali kažem ti, slasti ukus nema, veličina ne igra neku ulogu. Da li se isplati proizvodnja breskvi u odnosu na kajsiju? Da li mislite da se više isplati proizvodnja breskvi nego kajsije? Možda da, proizvodnja breskvi, ali sad ću reći zašto. Nije razlika u cijeni ili u nečemu, nego zato što kajsija ne rodi svake godine onoliko koliko bi trebalo. Naprimjer, ove godine je bilo i previše kajsije. I previše, definitivno. Jeste prodali sve, da li ste imali kajsije? Jesmo, jesmo. Zadovoljni sa cijenom i sa samom količinom? Pa slušaj da ti kažem, znači ja više volim kad rodi malo manje, cena bude veća i mislim za nas bolje, a manje muke. Mislim za vas jeste povoljni ovo. Godina, jer je niža cena za potrošače konkretno. Znači, povoljnije kad ima veća količina, a samim tim cena je niža. Ali nama je mnogo veća muka. Morate radnike da uključite, ali tako? Da, da, da. Danas je malo teže što se tiče radne snage. I iskreno, znači, mi se porodično bavimo sa tim. Retko, znači, za proređivanje, na primer, smo uzimali radnike, na primer, za berbu jagoda, ali to bukvalno svodimo na minimum, ono koliko baš moramo onda kad... Kako vam sve pomaže u proizvodnji? Celokupna porodica? Suprug, sin i ćerka i ja. Da li najslađe voće dolazi iz vašeg kraja? Jeste, jeste. Begaljica, Smederevski kraj, to je najbolje voće. Zbog čega? Šta mislite, zbog čega je vaše voće toliko slatko? Podnevlje, Mico. Dosta je podnevlje naše, tako da je voće slatko, a i treba voditi računa o gajenju voće. Da, a i vredan narod. Da, sigurno. Vidite koliko godina ja imam, pa jedem dosta breskve, pa sam ovakva. Jeste, zaista, nećemo da pitamo damu za godine, ali držite se super. Da, 74 godine. Svaka vama čast. I svaki dan sam ili ovde ili sam u njivi da berem. Juče sam bila na branju, sutra ću da berem, a snajka prodaje. Definitivno imate najslađe voće, u to smo se uverili, a počeli ste da mi pričate o procesu proizvodnje. Kako izgleda proces proizvodnje i ko vam sve pomaže u proizvodnju? Ja i muž radimo. Pošto moja deca nisu tu u inostranstvu i evo, ostalo je na tome da nas dvoje radimo 6 hektara bresaka i snabdevamo beogradsko tržište ovde na ovoj pijaci. Bajlonovoj već 50 godina. 50 godina ste ovde na pijaci? Na toj pijaci. Jel možete onda da mi kažete kako je ta pijaca izgledala pre 50 godina kada ste prvi put došli ovde? Pa mnogo više mušterija, mnogo je jača prodaja bila. A što se tiče robe, da li je sada kvalitetnija? Ista, mila, ista. Jer moji su završili škole poljoprivredne i tako da dobro se radi. Dobro se radi i kad dobro radiš i voće bude dobro. A obično pravi proizvođači, obično jaki proizvođači koji zaista vredno rade, oni se nikad ne žale. I uvek im je dovoljno, i uvek nasmejani, i uvek... Šta ćemo sreću? Mora, evo vidite koliko ja radim u moje godine, a mlade imam pored kuće leže, neće do... Znači da se pokrenu? Nego, treba da se radi, rad održava čoveka i sve drugo.
Nema može ležati, nema ležanja. Pre 50 godina ste došli ovde na ovu divnu pijacu. Nekako, po čemu se ova pijaca razlikuje od svih ostalih beogradskih? Zbog čega ste izabrali baš ovu u srcu Beograda? Zato što je bila najveća prodaja ovde. Cene nije bitno. Bitno je da se dosta robe proda. Da je roba kvalitetna, da se dosta proda. I eto, mušterije su uvek zadovoljne bile. I nema, celu pijacu oni prođu, dođu kod mene za voće. E sad, da li oni pitaju za cenu ili im nije bitno? Ne, oni znaju kvalitet. Eto, kad je kvalitet, nije bitna cena. Kako da prepoznamo prave poljoprivredne proizvođače? Da li možemo reći da definitivno ovde možemo prepoznati jer imate klasiranu robu, imate breskvu od koliko dinara do koliko? Ima od 200 do 50 dinara. Znači ima i za džem, a ima i za konzum? Ima za sve. Da li možemo napraviti dobar i kvalitetan džem od breskve? Kako da ne. I dosta kupuju. A kompot posebno od jesenje breskve. Ja imam... Pašte recept za taj kompot. Ja još imam breskve da berem ceo septembar. Doći ćete vi kod mene, još da vidite kasnije koje breskve imam. Pa ja pravim kompot od žuti bresaka, tako da može da ovaj... Koliko košta ova breskva? 150. 150. Znači, 190. 190 za vas, izvolite. Evo, 150. Znači, oni se sami služe, sami biraju? Sami biraju, znaju oni di šta stoji, koja je breskva, koju hoće da nema, tu da im pričamo ništa. Da im ništa pričamo, zato što ovaj... Znaju, mušterije moje znaju, čak me nađu i na ulici, sretnu me i desi, šta, pa bila sam i sa jagodama. Najviše sam jagoda prodala. Sa tim krećete, sa tom kulturom krećete? Sa jagodom. Pa, nismo ranije imali, sad si novac posadio jagode i imamo. Da li se isplati proizvodnja jagode? Pa, kad je dobra i cena, isplati se svemicu. Isplati se sve kad je cena dobro. Šta je ove godine bilo najbolje? Šta je rodilo ove godine najbolje? Sve je rodilo, ali malina je postigla najveću cenu. Jeste zadovoljni sa cenom? Pa je, nema maline, ali dobro, ja sam zadovoljna i s ovom cenom bresaka. Bila je mnogo jeftinija. Kajsija nikad jeftinija, nikad veći rod. Ja se ne sećam u koje godine. Imam kajsije i 200 smo prodavali, ja sam zadovoljna sa kajsijom. Sačuvali smo i tako da sam zadovoljna, dosta smo prodali. I tako, kajsije ne da bude sa 3 godine, sigurno, jer ona kad rodi jedne godine, 3-4 ne rodi, tu samo pomalo. Znači što smo se najeli ove godine, najeli smo. Što smo se nakuvali, to je. Smo nakuvali džema. Pa jesmo, ja sam dala to isto, kuvali su, donosili mi kuvani, pošto ja nemam vreme da skuvam. O, jedan kajsije, oni skuvaju džem, donesu mi i eto, šta ćeš bolje.